Lična odbrana krajnja nužda i dozvoljena samo pomoć. Ako će već da nas... Ponavljam, dosta. Dakle, ukoliko krene policija na narod, svi su u policijskoj upravi, pozovite nas, ove članove. 162, zakon o obligacionim odnosima dozvoljena. Država je zbir porodica. Nema porodice, nema države. Doći će neki drugi ljudi i znaće da naprave državu. Tu rodila je majka, leti pesma oko sveta, leta lepša nego majka, nema deteta ni cveta, nema dok ne rodi majka. U svom životu ja sam srela mnoge dobre žene, ali je samo jedna majka vrela da rodi baš mene. Moja mama, blago nama, blago svima sa mamama. A zašto nas slikati sada? Da, misliš sada ono radiš. Vi radite što? Pa 4-5 puta sam te slikala, znaš?